pravo da vam kažem, u najboljem scenariju nisam očekivao da ćemo ovako odigrati. Mi smo se spremali, praktično nismo imali pauzu, mi smo se spremali za ovaj meč, ovo nam je ključan ekstremno da nas je Pila dobio u Suboticu. I probali smo da neki meč koji su pokazali da je prvi u timu cijeli minišan. Pošto je sa punim elanom, sa maksimalnom koncentracijom, ali budem mislim, te se neke šuteve koji su bili u Subotici smo pronašli, sad smo pogodili. Uvatili smo dobar ritam s dobrim trčanjem, kazali smo svakom njihovom grešku. Mislim da smo zasluženo pobedili i bila je čista utakmica do kraja. To je bio i cilj ranije, ako sam ja došao za ovo se pokoli, što bi rekli samo reklama, mi smo promenili stil igre, igramo brzo, igramo stalno kontra napad i situacije koje smo dobijali koš, to te neću udajati u ekipu, protivičku, radi dosta na šutu, ja volim trebno padati u košarku, danas to sve dobro funkcioni, samo baš kada je trebno. Tako, cilj nam je, jeste njihova tajna cilj, nama da uđemo u RS, sad ovo je pola koraka, sad sledi ono najteže, sad to treba finalizirati.